Zašto sediš tu kao na samrti, brate? Aj malo raspoloženje, brate. Znači, snimamo YouTube video. Sedi, brate, kao da ja sedam na streljanje. To je ovako. Gleda. Tri. Četiri. Sad. Pozdrav svima, ljudi moji! Ljudi! Dobrodošli u naš novi video! Snimamo mukbang, odnosno... Pa da, snimamo mukbang. Jedemo i pričamo sa vama. Tako je. Tako da... Možda ja moram se da skinemo mukbang. Da, samo za početak videa, kao da budemo lepi. Inače, meni ova šminka se buklja od 8 ujutru, tako da... Tako da da. Karmin sam popravila, ne znam što poću sada da jedemo. Evo ovako. Joj. Joj, jedno ćemo jela suši. Znači, bukvalno imam tremu. Promenili su ove... Sada da ne možemo da udomo, jel? Inače, uzela sam ovu soju. Mislim da sam ja ovo jednom već jela. Jela si bre to jednom sa mnom, to je meni posjećeno, ne znam šta brate. Ali meni je isto baš ukusno to. Evo ovako. Preporučujem vam da spremite hranu i vi. I da jedete sa nama i da nas slušate, da komentarišete. Da napravimo zazubi sa čisto ako nas razumete. Razumete, znači ja svaki put gledam mukbang video, ali psujem osobu koja jede. Bukvalno. Ja nisam debela. Nego šta si? Ja sam obtečena. Obožavam. Bože, prelepo. Kreteno, to se oljušti valjda. To se valjda oljušti pravo. Mi to se oljušti, sebra, da si ti normalna. Gurnula cela usta. Oh my god! Njami, njami, njami. Uzeli smo neki crispy paket. Volim. Idiot. Ja, nisam za moj vlog. Čekajte. Samo da završim vlog, pošto snimam vlog za TikTok i za YouTube. Jeste! Ja sam pljunula. Ja pa mene si pljunula. Milica, aj nemoj da mljackaš, brate, meni je muka kad... Brate... Prva tema je... Da li... Da li oprostiti prevaru? E sad. Ne. Ja bih rekla ne. Ja bih rekla apsolutno ne. A lako je reći ne. Jeste, drugačije, zavisi. A ti kad se nađeš u toj situaciji, ti znaš šta je najbolje za tebe. Nemojte da oprašate prevaru ako ne možete stvarno da priđete preko nje. E, jeste. To se... Aj, mamu, uhvati daka. Dobra, ja jedem i ne pljujem. Ti ne jedeš i pljuješ svaka čast, brate. Pa ostane mi u protezi. Mali pirinac. Ti je mužinu za poslanu. Ovako, aj sad se uozbiljimo, mislim da je vrijeme. Aj prekini da biše, Milice, skoncentriš se na video, Tamara, ona prihvatila snimu video samo zbog hrane, garant. Zato ni ne vidite više ni na TikToku, ni na YouTube-u, brate, sam. Zato što samo će da jede i uslovi je da mora da jede u video da bi se snimala. Posle kukam što sam debela. Gledala Miljana svinjo debela. Aj ovako, pričamo. Ja, ovako. Ja znam neke primere gde su ljudi napravili haos, zato što je osoba prevarila njih, kao za onoga. Haos, lom, tequila, šorc, limun, so, što se još ne ljubimo. Lal. I kako se zove, i kao napravi se kao haos tu, kao znaš, prevara ovo, ono, znaš, i burno se reaguje. Posle ga, ne znam, krećeš ono da ne jedeš, sam si u sobi zatvoren, tako to bukvalno depresija, bukvalno. I onda ti se pomiriš s tom osobom. Odnosno, sad ne znam ono... Brate, sad ti mene pljuješ. Dopisivanjem... Brate, kurim ti se. Bukvalno te nisam pljunula, ali bukvalno te nisam pljunula. Tamara, ću ti nađem pljucu sad na kolanu. Da, da. Nađi mi pljucu na kolanu. Kad ono moje. Ono moje, znam ti kažem. Stvarno si mi pljunula. Dobro, izvini, brate, sve je već četiri puta. Dobro, naprave haos, lom, tequila. Aj, prestani, prišli, pojašćemo sve, brate, onda ćemo se gledati kao... Dobar, ovaj mukbang. Baš smo jadne, brate, jel da? Nismo jadne, realno. Jel ste i vi srećni kad jedete? Meni neko se odmah popravi raspoloženje. Meni isto. Čujem reč hrana, jel? Jeste, meni je odmah bolje. Ajde, pričaj. E, i ovako sam. I onda se pomire. Da. I onda kako ti sad objasniš ljudima
kojima si rekla da vi raskinate, da ovo je prevario i tako dalje. Liga, najgori i ovo, i tako dalje, kao, ne, pomirili se. I kako je sad mi da kažem, super, ako si. Da, mislim, ja stvarno se trudim uvijek da reagujem u smislu kao, brate, gledam se na svoje mesto, da ja tako reagujem, razumiješ, znam da bi se ja roknula mi još dodatno oni kao pričaju, kao, znam, sram tebe bilo, bre, kao, zašto si mu prostila to. Ja bi, bukvalno, razumiješ, ipak ću ja da raskinem. Zbog udice mojih prijatelja na mene, mislim, razumeš? A zato što tvoji prijatelji svi oko tebe s tebi realno žele najbolje. Jeste, jeste. Gledaju... Ali opet s druge strane, brate, znaš, šta da kažem? Ti najbolje znaš kako se osjećaš i nemoj da prelaziš, nemoj da se miriš sa tom osobom ako ste se posvađali, raskinuli i tako dalje. Bukvalno. Nemoj uopšte da opraštaš ako zapravo ne možeš da pređeš preko toga. Dobre, jer koja je poenta? Ti sad u svakoj svađi ti čekaš pogrešan korak da bi ti smomila, ali ti si mene prevario i kao na sažaljenje, to neko, nemoj se ni miriti, mislim, bukvalno. Praviš bukvalno bez veze. Haos oko vas svih, a brate, ono, bespotrebno je. Prijatno ne kažem vas, ko da vas je 50, ne dovoljno. Ne, nego kažem, da, ali bukvalno je 50, Maru, zato što prijatelji, porodica, brate, mislim, a dobro, razumeš. Da, pravo. Čim oni svi znaju da su njihove zanje i da su raskinuli, razumeš, i da su se ponovno pomirili, pa brate, ti vi gledali njih kao mentole, razumeš. Tako je, tako je. Mislim, tu osobu posljedno koja je brata. Morate, evo, znači, savjet, pod broj 1, pazite uopšte kome ćete pričati i da li ćete pričati. Definitivno. To je definitivno. I razmislite prvo sami sa sobom, kao da li ja ovo želim. Da li ja želim da budem s ovom osobom i da li želim da joj oprostim. Znači, a pritom, opravdanja su katastrofalna za sve te prevare, tako da... Nema opravdanja, mislim, to je ono... Meni to baš sve, ne znam, ja nikad ne mi prosto za to ne mogu... To pa, bila sam pijena, pa brate, ti kad si pijena, znaš ko ti je mama? Pa ako znaš ko ti je mama, znaš ko ti je devojka, mislim, kako ti objasnim? Yes. Druga tema je kako postaviti granicu u prijateljstvu, u muško-ženskim odnosima. Ajde, samo to sad reci. Pa evo, rekla sam. Pa lijek letjam. Pa lijeko sam! Marija, Marija, neđem te da ponovim, neđem te da ponovim. To je prša misao, gotovo, snimljeno. Riz! Znači, ljudi, koliko ja volim suši. Znači. Za početak, kad vam se neko ne svidi, jo Bože Gospod, kad znam one situacije, znači, upoznaš se s nekom osobom i upoznaš se tipa s jednom osobom i onda dođe tipa druga te osobe, pa ste još više ti taj drug. A ti si već kao kontaktovačima i tako to. Ne, ja ne. Znam, katastrofa je osjećaj. I onda možda vam kao, kako ja sad da pobjegnem iz ove situacije? Samo nestanite. Nikako. Moj savjet, nestanite. Postanite babu prstom osobom. Realno, brat moj. Brat moj, vasi. Nego ti dođi. A mi na vas tog druga. Šalim se. Šalim stranu. Ja sam možda prava osoba za to. Da. Jo, gle, upade mi. Upade svoje. Marina ispojela cijelu stom. Strašno, brate. Kako sam car. Ovaj, granica u prijateljstvu, u tim muško-ženskim odnosima i prijateljstvima mora da se postavi odmah. Ja sam sa svim mojim drugovima iz srednje škole, osnovne škole, posle sa faksa, sa karate i tako dalje. Odmah postavila tu granicu, brat moj, i to je to. Znači, nema, brat moj, ali se češkamo, ali se mazimo, ali se na odmorima, ja tebi sedam u krilo i tako dalje. I onda kao, pa znaš, mislim, ne znam što se lepe za mene, ja ne dajem pogreš, ja, kako se kaže to? Ne dajem povoda. Ne dajem povoda, ja kad ne znam priču. Ne dajem povoda. Ja. Ne daješ povoda, brate, daješ povoda, realno gledano. I onda... Oni krivi, ne, bratani nisu krivi, nego samo odgovaraju na tvoj... Jeste, jeste. Mislim, s druge strane, ja se slažem da to... Ti čim si fin prema nekome, to ispada... Ona mene muva. Ne, ne, ne. Ona mene ne, muva, pričamo o tome. Da, ali hoću kažem, i to ima, razumeš, ono kao, kada si s nekim stvarno pristojan, brate, okej, si stvarno ono... Oni pogrešno to protumače. Razumeš, mislim, ima i toga, iskreno. Jeste, jeste. Znaš, ti kao stavljaš granicu... Vidite, ovo je nešto ljuto. Ne. Jeste, brate. Gdje? Kunim ti se, jeste neki suši ljudi, to baš. Brate, bukvalno mi je ljudi. Neki jeste, kunim ti se. Mislim da ovaj, probaj. Sa paprikom tom? Jeste paprikom. Da. Ovo zeleno. Nije to zeleno. To je hrastavica. Ovo okolo. To je paprika. Da se skoncentričamo na video. Stvarno previše, brate, mili. Ja ljubo ništa ne pričam. Da. Brate, vidi, pojele, sve ništa nismo rekle. Ispričala dve teme. Ajde sad uspori s hranom, sad bez zezanja, znači ja isto. Obećavam. Ja ga usporim s hranom. Kakva svinja, brate. Ja iz toga treba da jedem sad. Ovdje mi je pljunula.
isto smo, kako ti kažem, sestre smo, razumeš, isto nam je krv, isto sve. Upošteno, šta ti, nisi ništa bitno. Uglavnom da se vratimo na temu. Mislim da, Milice, uspori sa hranom, sad stvarno. Brate, sve smo pojeli, ništa nismo snimila. Dobro, evo, brestem. A čim pojedemo, bit ćemo, ma dosta smo snimili, dobro, ima ina materijala. Tako mi je da se svaki put gledamo film, upalimo, jedemo, ja sve pojedemo. Ma brate, dosta znam film, ma ja. Da, ma je prezoremo. Evo ovako. Odmah postaviš granicu, to sam vidjela po školi, to ono kao, nosi je drugu po školi, pa ona kao sva luda, znaš ono. Ajde slikaj nas, ajde ovaj, ono, da, okej, to je. Ti realno daješ povoda time. Samo postaviš granicu, e, brat moj, ja, ovo, ono, drugari ste. Ako nemaš nikako drugačije, u smislu tom, kao da ono, bukvalno, mislim, ovo je stvarno loše, ću reći, ali kao, kreni da pričaš kao s njim o muškarcima drugim. Kao, tako je, kao, pa što kako loše? Mi se sviđa ovo, pa ne, mislim, ili neki njegov drug, znači, bukvalno taj fazon, zato što, mislim, ne možeš da ga se otarasiš kad krene, razumeš, yes. Ono kad tebi, brate, najpofino, odadiješ ga tako što ćeš da kažeš, e, kao, sviđa mi se ovo. Ili izmisli da imaš dečka, bukvalno izmisli u tom trenutku tako da imaš dečka, brate. Tako je, tako da ti je prelepo da se vidio iz dva mjesta zajedno, kako to ne znam. Pa nisu nigdje kako pričali. Da, niko mi su pričali, to je to. I mislim da muško-ženska prijateljstva svega postoje. Što mi znam postoje? Da. Ja iskreno mislim da postoje. Mislim, ja imam najbolje... Ja imam tri druga za koja mogu da kažem, da ja sad, meni je to duro nešto u glavi, da kažem, ej, da budemo zajedno, sviđaš mi se, oni bi mi rekli... Lola, brate! Devojčice, ono, ti restardirana istribola. Da. Ne znam, mislim, ja stvarno sa svim... Znaš ono što je kažu kao, uvijek tu neko hoće. Pa možda u nekom momentu... Da, ja isto mislim, ali to ja mislim da odmah mora da ispari čim ti vidiš kao... Prijem, ja ne znam, čim ti vas spojiš u glavi, to mora da... Da kao bude, nemogući spoj, bukvalno. Naprimjer, jesi ti nekad kao... kad neki drug rekao kao da ti sviđi, šta da radiš ti u tim situacijama, kao... E, super, prestajemo se družimo, mislim, kao što sada budeš u kom fazonu. Imala sam situaciju. Stvarno? Da. S kim brate? I to... Pa, zini, ti kažem pred sebe. Pa i reci, pa ćemo da isrećemo taj deo, znate, imate ko mene na Instagram, šalite. Nastavak od svom i dalje sada radim. To. Imala sam situaciju, sam bila u vezi. Tipa, 6-7 meseci. Da. I taj moj drug, znači, družili smo se u tom momentu jedno 3 godine. 2 godine. A, brate. I sve full, ono, super. Jedno večer se kratan napije. I mi se što dopisujemo, ja meni kao, eto, ja od početka gajim emocije prema tebi, kao ja tebe uopšte nagledam kod drugaricu, a ja ono, moj BFF samo što na čelo nisam stavila kao on i ja. Baš mi je bilo neprijatno i glupo. I šta onda? Pa u principu ja sam reagovala pogrešno. E, ali pazi, to je bilo preko telefona. Da. Šta bi se desilo da je bilo uživo? Pa isto bi reagovala u tom momentu. Sad ne. Možda bi da nastavimo da jedemo. Sad. A ispričaj, što si sad uradila, a što bi uradila? E, sad, vidite, ja ne znam, čekamo point, vidite. Ništa, u tom momentu... U tom momentu sam se naljutila na njega, nisam htjela pričam s njim više. Rekla sam mu da ne možemo se družimo dok on bilo što osjeća prema meni u tom smislu. Brate, užas. I on je bio u fazonu... Povređen je bio i malo moj ego bio. Znate kako već to ide. I nismo, stvarno nismo pričali na godinu dana. Godinu dana se niste čuli. I onda mi se javio. I bio pozvano, brate, ne dostaješ mi kao osoba. Istripovao sam se, ne sviđaš mi se i kao, dan dana se družimo. Buko je ta osoba? Bukalo ne znam. Ne, bukalo ne znam, nije. A sad kako bi reagovala, rekla bi, e, znaš šta, ne gajimo iste emocije. Znači, ti se meni ne sviđaš, ja tebe uopšte tako ne gledam, ne doživljavam. Ajde, molim te, ako možeš se družiš sa mnom, da nastaviš se družiš sa mnom, da nastavimo normalno. Kao da se ovo nije desilo, zaboravit ću na ovo i to je to. Međutim, ne može to nikad biti isto ko pre. Znaš, ako ti znaš da se ta neka osoba loži na tebe, realno gledano. Znači, realno ne može. Ali s tim što ja znam situaciju, moja najbolja drugarica i jedan od boljih drugova, bukvalno smo mi bili svi ovako, ali stvarno. Znaš, kao drugarica, znači nema ništa. I on valjda, ne znam, on bukvalno, sad čak ni napio ništa, nego samo kao, možemo da blejimo, oni zablejali i on je rekao kao u fazonu, kao ti se meni sviđaš, kao mnogo ovo, ono, kao da će prihvatiti, kao da mi kažeš kao ne, sve se často ti isto, kao ja moram da ti to kažem, kao znaš, ono, evo oni i dalje zajedno, brate, ne znam koliko ima, 5-6 meseci, da. Kao, da ima raznih nekih momenata, ali ajde, sad smo pričali za situaciju,
Da nije obostrano. Da, nije da, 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 da. Prosto, ono kao... Mislim, ne mora da znači s druge strane... Neprijatno je. Da, da ja, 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 jedan savjet. Ako ste vi osoba koja vam se sviđa vaš najbolji drug ili drugarica sad kao tako gledano, ja bi vam samo jedan savjet dala. Ne pričajte to makar crkli. Ja bi vam to rekla. Zašto to kažem? Ako niste sigurni da ta druga osoba ga je iste emocije prema vama, to definitivno ne. Ne, izgubite tu osobu, izgubite te, brate, realno. A 99% realno. Nije 100%. Brate, ali pazi. A kako je tvoj drug, brate, rekao drugarici i sad pazi, uvezi? Ali kažem 99%, ali kažem opet, bolje da daš neki signal, nešto, to i jeste. Da vidiš kao, kako šta se reaguje. I neko je pisao za igre toplo, hladno, on se meni sviđa, neće, meni je sve to, evo, iskreno, nemojte se uvredite, meni to toliko klinački prolazi. I meni isto to. Znači, ja kad čujem kao... Ali tako, ali što je gore, ja kad čujem neke moje drugarice, kao, znači, imaš 20 godina, kao, a meni nisam govorila poruku, ja njemu nisam govorila poruku, šta, sinovala sam ga 15 minuta. Meni isto glupo, brate, kad uvidiš poruku, brate, uđeš, odgovoriš, aj normalnije. Vidi, ja sam fazon da ne trebaš da budeš kao dostupan ti 24 sata, to sam isto slažem se s tim. Ali s druge strane, brate, ne sad ti kao, ja ću nas štaperi se, stavim kad je treba njemu odgovoriti. Bože, gospode. To devojke većinom prave grešku. Pa znam ja to. Ja sam ti prva to uradila, brate. Znači čim, ono, kao neko mi se svidi ovo, ono... Znači čim te neko dobije i vidi da si ti dostupan 24/7, yes, to ško, eko, više nije zanimljivo. Ško, aj, čao. Ma maš bre, tamo, našto ja tebi ličim. Ja kad sam povređena. I posle ga me jure, znaš, ma maš bre, našto tebi ličim, bre. Ja, mene moja mama rodila, me ti tu drndaš, maš tamo. Baba i sestra uče, šta me učeš? Mislim da je ovo, skrivena poruka. Da, to jeste skrivena poruka. Poenta priče je da. Milice, mi smo skroz otišli u drugu temu. Mi kad se, brate, ispričamo... Ti i ja na kafi! Ti i ja došu u sushi bar da budemo za blejnje. Nešto bi ja također rekla. Nešto su stvarno sve skoro devojke rade, posebno, ono, mlađe od mene i tako to. To je da se pojavio bez dečkom na prvom viđanju. I mislim da je to greška. Ja isto mislim. Greška u startu, brate. Ali u startu. Bar malu poznaju osobu kao... Bar na drugoj blejka. Bukvalno, brate. Kao, rekla bih, nemoj... Zato što, brate, iskreno što vam kažem, vam je zanimljivo kad dobijete odmah što želite. Mislim, sad iskreno, nešto, zanimljiva je ta faza kao muvanja, znaš i to. Ali, brate, moj meni, kad ti odmah dobiješ to, smorite, brate, brzo. Mislim, kao... Jest. Ne znam, mislim. Jeste. Ja to gledam po sebi i po svom društvu, kao razumeš kako to realno izgleda. Znači, ti možeš neko malo da upoznaš, ne da postaneš drugi drugarica, bože sveti. Ali kako se zove, da kao malo daš prostor u tom smislu. Ne kao, dala sam ti se, ajde. Da, sad, tako je. Možemo i sedmi sprati i mrak u stanu. Posle poljubca, pa jeste. Srednja osnovna škola, sviđa mi se dečko, ne znam kako da privučem njegovu pažnju. I škole. Evo, Milice dalje do školu, može ona da nam nešto kaže, vezano za to. Na koji način bi ti? Iskreno, ja sam malo izašla iz tog. Ma, brate, previše zavisi od situacije. Zavisi da li ti je iz odeljenja... Znači, evo, lik sa hodnika. Vidite se samo na hodnicima iz drugog odeljenja. Da, brate. Kada je bacala neke fore, bre, glupe. Mislim, ja gledam sad po meni. Ja bih krenula... Dobro, Milice, ti si... Jedna kao druga, to je. Ti si poznala. Ja bi došla reka, bah, da se poznamo. Znači, bukalo mi jada. Pa sam Milica. Možda, na primjer, nisam za to da kao stojiš i gledaš na hodnik. Ne, nija isto, aj, molim te, znači to mi je katastrofa, kao znači kao. I on prolazi, šiš, znači pomeri se, molim te, pa najbolje, brate, pa mislim, realno gledam tako ništa nisiš poslije. Kako su ovo dubukovuna, razmišljaju su tijem kontrolni iz matematike. O čemu ja ovdje razglabam, brate? Sada ga mi da keca. Pita da on žeši. A mogu to nešto izpričam, možda ženski vlasi. Možda pusti video kad sam se snimila. Stvarno je zanimljivo. Svetila sam da se. Ako je zanimljivo, može dvojka. Imamo deal. Šalim se, ajde, ne razmišljamo. Mislim da brate, brate, je skroz... Čuti, bre, vidi! Brate, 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 brate! Nisu svi ti, Debra, nisu svi ja, znači nisu svi, znaš koliko imaš nesigurnih devojčica. Pa kako, Sani, ajde šta, da ćeš pismo da mu pišem i kao, ajde, pap, kao slučaj me zavutu njegov rančić, kao, on osvori budu za onu kao, dragi. To sam ja uradila drugom. Ja isto, brate, ali razumeš, to nisam drugom uradila, da sam radila tu u sedmom, šestom, petom. Ja mislim da je skroz okej početi sa nekim
minijaturnim stvarima. Za koje on možda neće ni skontati da su to neki znakovi. Ja bih rekla da vi uvijek budete u nekoj kao njihovoj blizini. Čumati, čekaj, da završim, ali tamo sam smisla rečenicu i ova mi ja sam zaboravila. Znači, da li sam mikljetem nešto pametnih mikljina? Ne, ovaj... Ne li sam nešto pametnog? Ja sam stvarno zaboravila što sam tela. Zahvalite se Milici, pošto neću ne ti na kraju savjet. Da počnete od nekih sitnica, tipa, ono, priđeš... Da budu uvijek u njihovoj blizini, u smislu kao, slučajno ono kao, da zakačiš. Ja, a šta si tu ne. Američkim filmovima, kao, jao, knjige ne, na povodu, pomozi mi. A on kao, kao osom, kao, a ti kao... Sad ću ja kao, ne, ne, kao, pomozi. Ne, brate, to šta sigurno. Šta ti tripuješ, šta? Ne, no, kao pričam s drugaricom slučajno, kao, a, izvini, izvini, kao, znaš, kao, nebitan si taj fazon, razumeš. Možeš da privučeš ta, na taj način njegovu pažu, bar ćeš mozati ono kao, da, e, video sam te negdje, razumeš taj fazon. Dobro, da, realno, i ti ako si njemu lepa i privlačna, tako je. To će njemu da bude simpatično. Ako mu nisi lepo privlačno, bit će u zonu gle u kretenku. Tako je. Da, pa jeste. Ako zavisi više po reakciji ono par puta kao ga ćušneš. Pa jeste. I onda, da, e, ali stvarno jeste, stvarno jeste, evo ti fora. Ćušneš pa, par puta ono kao slučajno, kao, a, izvini, izvini, znaš ono najnormalnije. Tako viš poslije, boš u zonu, izvini, molim te više, kao stvarno, kao znaš. Nema kao, smisla. Da se boj broj! Ona fora kao, aaa, vidim treći put tiča. Voli. Pa brate, ne, stvarno sad. I tako. Moja tajna želja da vozim tramvaj. Taman kad smo sve pojeli pa nestalo tema. Kako slučajnost? Kako slučajnost? E, da. Ljudi moji, to bi bilo to za ovaj video, nadam se da... Mi smo dali savjeti. Dali smo! Tako Ćuška! Ćuška i kad ti ne kažeš, aj brate, te više pomeri se od mene. Ćuška, samo Ćuška, nastavi, nastavi. Ako imate konkretnu temu, odnosno ne temu, nego situaciju, pišite meni i Milici, obećavamo, odgovaramo na poruke. Bukvalno, obećavamo. Znači... Ja to što ćemo na zajedno ako sajmo i da vidjet ćemo što se raditi. Pitat ćemo još nekoga za savjet. Jeste, brate, jeste, može, može. Tako da... To bi bilo to za ovaj video, ljudi. Hvala što ste gledali. Ljubimo vidimo vas puno. U nekom sljedećem. Lajkujte! I komentarišite. I šerujte. Ćao! No, mislim da je bruto. Brat, ja sam sad gledamo mi, brate, ono... Joj, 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 ono moje grokci kao jedu, ono kao prestane kao, ono, da, pa ne znam, pa onda kao opet, ono kao... Moj, joj, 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 to smo bukvalno ti i ja, brate. I kao, nestane kao, ono, to bi bilo to, ljudi! A ono, brate, ni na jedno pitanje nismo odgovorili, ali kao... A nek smo se najele. A ne, ja ću sam tako pun. Kvalitetna hrana, kvalitetan video, znači kvalitetna stvari koji imaju smisla. Stvari koji imaju smisla, ovo se ljušti. Stvari koji imaju smisla.